Mnogo prozi brže vreme. Da, je pozitivna neka energija, da. Ono kada se ima, pa se zatvorimo u kuću. Evo i ovaj drugi par. Pozdrav, Janjuš i Ana. Sve po parovima, bre, šta je ovo? Sloba, Luna, Janjuš, Ana. Ti nemaš dečka. Ja, meni neka. Neka hvala. Ma neka hvala, znam ja sama da se vratim kući neka. Odavde ćeš dalje sam. Prijatelju, ja ne znam možda šta bi tela. Kako je to ova, ja? Hladna ili vrela, ali ja znam ono što znam. Meni su krvi tuga, zvala je bolja druga. Ime ti loše zvuči na mojim usnama. Ana, šta radiš? Evo, moj ti kažem odmah. Jesu to pantalone? Markove? Markove? Ali ne od Marka Janjuševića, nego od Marka Miškovića. Da. Moje se da. Mogu ja malo vas ovdje? Ćeš između... Vole? Ćeš između ljudsko stanje. Sve je. Janjuš, ide na tebi. Ko ti ovdje?